Ova zgrada ima 112 prozora, samo sa ove strane. Ne znamo koliko je to tačno kancelarija, pa puta koliko ljudi. Ono što znamo je da, mada se stalno priča o višku zaposlenih u državnim službama, ovde ih možda nema dovoljno da obrade sve zahteve za penziju na vreme. Zato ljudi čekaju nekada mesecima, bez para. Razočarani ste. Razočarani ste čime? Pa sa njihovim radom šalteru. Ne rade, ili ne znaju, ili neće da rade. Od 2000. godine na ovamo odgovorno je zapošljavanje partijsko. Trebalo je da se uradi prošle godine. Nije urađeno, kaže da nije ni rađeno prošle godine. Konačno rešenje o invalidskoj penziji. Resorni ministar pred kraj godine naredio je da se više hiljada predmeta kojima je prošao zakonski rok urade po ubrzanom postupku. Rečeno, neučinjeno, bar tako tvrde mediji, a cifre koje se pominju su trostruko veće od onih o kojima je bilo reči kada je ministar izdao naređenje. Da li su i zašto hiljade predmeta još uvek na usporenom postupku? Pokušali smo da saznamo u PIO fondu, ali odgovor na naš zahtev za sada nismo dobili.